I hello. Dobrodošli u još jedan vlog. Uglavnom, idemo na večeru. Ja sam vam već izbacila vlog u ovo, meni se nije presločila, samo sam one čizmice prve obula. Tako da idemo sada negde na večer, mislim kako ću uvijek da je ono kad sam brištala iz ovog dela. Tako da krećemo, imamo neke planove već, tako da to je top. Ali vidjet ćemo kako će se sve odvijati, zato što vreme ide, dešavaju se stvari, tako da nadamo se da može mi Sofija, nadamo se da će sve biti top i tako kako se planira, međutim, tako kako to nije uvek tako, vidjet ćemo, uglavnom ništa ne pričam. Tako da sve top, krećemo na večer. Ljudi moji dragi, evo, završavamo večeru, naručila sam i tiramisu, naravno, tako da pravim planove za sutra, sad sam zvala za masažu, znači idemo na masažu sutra, trebam da idem da radim botoks čela, pošto ga nisam radila godinu dana. Dalje trebam, dotra se zapišem na još jedno mesto, to će sigurno posla nedelju dana. I do soloru imam, mada sada ne moram, mogu u sredu, na primjer, da se zapišem, zato što trebamo da se zapišemo da bi bilo mesta u taj solarium koji mi treba. I to bi bilo to. Dobro jutro, dragi moji, vraćamo se sa masaže, idemo sada u Karoši God, idemo da doručkujemo, a tamo čekamo muže koji treba da stigne uskoro. Tako da, eto, to su neki plančići i moram da reseda da kupim gošina što sam obećala jučer. Uglavnom izgleda toplo, da vidite kako je lepo ovo. Izgleda toplo, međutim uopšte nije toplo, mislim da je oko 10 stepeni i ja sam se bukvalno smrzla, još mi je ovo ovde golo, tako da divno. Sofija je obučena, zato se ne brinem. Dalje, šta sam još htjela? Da, imam još, u 12.40 idem kod kozmetologa da radim botoks čela koji nisam radila 100 godina. Posle toga, sledeće nedelje ću verovatno kod druge, zašto moram nešto drugo da radim, ali ona je bolja u tome, tako da neću kod ove. Idem danas da radim botoks i to su neke planovi što će se meni. Kupila sam ove lepućke i ove gluposti i uspela sam da kupim i puder koji mi je trebao, zato što sada trenutno na faci imam taman i Note. Imam taman L'Oreal plus Note. Međutim, to nije dobro zato što se ne miksuju baš kako treba. Tako sam kupila še L'Oreal, onaj Stay Matte. Bukvalno najbolje. Ali bukvalno zato što ništa nećemo tamo, zato što skroz onako matira kožu, ravno je, tako da stigli smo, kao što vidite, toliko hladim da nije kvalitice dinamika. Imamo rezervu, sam se to ne znam koja, idemo da vidimo. I dobro jutro, dobar dan, znači sneg. Danas je 6. oktober, pao je sneg. Kao što se da vidjeti iz priloženog. Gledajte. Sad je malo otopio, to malo pre bukvalno padao, tako da sunčko pravno. Tako da, eto, idemo sad na doručak ručak, muž posle ima neki sastanak, ceo je u odelu. Ja sam polusportski obučena, Sofija je obučena u trenerku, imamo kožnu jaknu koju nam Marija poklonila pre godinu dana, ali je za uzrast od 2 godine. Tako da smo je obukli i izgleda kao durlanac, svi izmišljat će me razumjeti. Gospođicu sam tako naobukla, iako smo na parkingu. Ili jesam. Jeli smo ovdje, mi otvarujem Sofiju vrišti. I ljudi, došli smo da uzmemo košulje, dve bele. Zato smo kupili sve ono što je trebalo za školu. Međutim, nemaju duge košulje, nisu imali brojeve, tako da smo sad uzeli bele, pa će preko njih majice, pošto moraju uniform kao da nosi, pa ću tek da vam pokažem što sam zaboravila. Mislim, cima opet ništa. Ljudi, krenuli smo, sada već dva, ja ne znam, znači vreme je katastrofa, bukvalno Sofija hoće da spava, nešto mi slinavi, tako da idemo kući. Može ima neki sastanak sada, ja idem po decu, ja mislim ako on ne bude uspio, sad je dva, opet idem po njih. I to bi bilo to, moram da stavim da spava, onda ću malo da čitam, pošto sam juče sve živo sredila. Mislim, izlazila da s kuće, bukvalno sam sve živo i peglala i u garderobu i sve. Tako da, eto, to je to i morat ću malo da se pozabavim Gošom i Filipom, tipa školom, pošto Goša treba da uči da čita kako treba. I mama stigla
po dečicu. Znači, snegić. Gde su moja deca? Gde su deca? Gošin crtir danas. I ljudi, da se javim posle ne znam koliko dana, dva dana, ja mislim da da, tako nešto. Uglavnom, šta se dešava, sad smo izašli, Sofija mi se malo razbolela, tako da, ne znam, idem do lekara, verovatno malo kasnije, to ne znam, neću da snimam. Uglavnom, imamo, dobili smo recept našeg lekara koja nas uvek leči, a koja radi u infektivnoj bolnici, to je glavni doktor, tako da ona uvek pomogne, samo joj slikam, na primjer, pošto ima, jel te, stolicu, i onda joj slikam i ona kaže to je zbog toga i toga, ili radi to i to, ili to i to, tako i tako. Uglavnom, šta se dalje dešava, idemo sad da uzmemo karticu, pošto mi ističe kartica, tipa za manje od 10 dana, nova je gotova, tako da trebam to da podignem, i ostaćemo do banke, i onda idemo na neki ručkić, i to je to. Uglavnom, nemam neku želju za snimanjem, ne znam od čega, ali eto, tako neka fora se sad dešava. Uglavnom, gospođica je uključila brisače, tako da divno. Evo nas ispred, može otišla do tamo da nađe ko će da nam izdaje, da nam daje kartice, pošto moram ja da uđem zbog da preuzmem. Moramo da uđemo sa Sofijom, ne znam da li imam dobre glasa. Tako da, mrzim da se mandam po takvim mjestima i ono kao hoću da jedem, ništa nisam jela, već je 2.15, tako da divno. Uglavnom, juče sam imala nervni slom sa Filipom, zato što je dobio dvojku iz prirodnog društva. Dvojka to je kao kec, znači ovdje kečeve tipa ne daju, dvojka to je kao kec. Katastrofa. Poludela sam, znači juče sam ga, s njim sam učila fotosintezu i učili smo 17 strana. I učili smo bukvalno 17 stranica, tako da kao naučio je nešto, znači bar za trojku ja mislim, i to bi bilo to. Joj, dragi moj, najela sam se, pričamo o jednoj važnoj stvari koja bi trebalo se desiti. Tako da, ne znam, ćete saznati, ali nije još ni gotova. Ono što želim jako dugo. Tako da, evo sad pričamo, kažem, o tome, sad ćemo da krenemo home i to bi bilo to, bukvalno smo izašli na ručak. Vreme je danas kao mnogo bolje, evo, ali je hladno. I želim da vidim šta će se desiti sa Filipom i sa njegovim prirodnim društvom koje sam ja naučila šta je fotosinteza i tako to. Zato što je juče bukvalno, znači svađala sam ga toliko da to nije normalno. I sad ću vidim što će sa time da se desi, to je bilo to. A, Šot, možete požaliti? Nije to. Da, i ovdje popust nikad ne oformimo, zato što trebamo da skinemo njihovu aplikaciju, pa onda kao preko toga imaš popust, ali naravno, kako ja ne znam nikakve šifre, to ne skidem, jer nemamo ni popust, ni ništa, iako smo stali gosti. Uglavnom, to bi bilo to. Krećemo vlogovi, znači ne snimam ništa, uopšte nemam želje da snimam, ne znam zašto. Rekla sam to već, tako. Muž nije zatvorio auto, kaže jesam, ali nije, zato što znam kako se otvara jednom pa onda drugi put. Znači, kaže ne, zatvorio sam, tako da, divno, nije zatvorio kola. O, kao sve je tu. Moja babuška. Znači, sad mu kažem da mi uhvati nokat kad mu otvoram odavde da bi se otvorilo pozadnje i on kaže oj, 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 kakav košmar, znači, zajebava me čovjek. Znači, naučila sam da crtam strelica, me neko zajebava, znači ovo nisam znao celog života. Moja sestra ovo to dobro odradi, ali gledajte, znači, bravo, ali gledajte. Jel da? Jel dobro, a? Kako sam pametna.